Dobar dan ili pak dobro večer ukoliko gledate reprezu i pratite nas u večernjem terminu. Ostanite s nama u narednih sat vremena jer nas očekuje jedna priča i nešto što i znamo i ne znamo, ali uvek smo u nekoj misiji u jednoj, ajde kažemo, poslu da nešto učinimo još boljim, da skrenemo pažnju na neke pojave koji itekako utiču na našu životnu sredinu. I svaki dan iz one serije međunarodnih dana, a svaki dan se obeležava nešto, koristimo upravo za takve stvari. Danas, 14. marta, obeležava se Međunarodni dan reka i to je povod da o našim rekama prozborimo po koju reč. Ne o tome, a i možemo i o tome da je Nišava ovog jutra posle svih kiša ono na najvišem nivou stigla do bedema, da su nam te velike vode napravile veliki problem i kada je reč o Novom Selu, one podzemne vode, da je bilo i klizišta i svega, ali ovog jutra skoncentrisat ćemo se na ono što se zove život, što se zove biljni životinski svet, o čemu, sudeći po situaciji koju viđamo sada dok ne ozeleni sve to i ne prekrije i ne marimo mnogo. Saša Branković iz Zavoda za zaštitu prirode je moj gost. Dobar dan i dobrodošli, gospodin Brankoviću. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim gledalcima. Moj inače školski drug, zajedno bili u gimnaziji, on ostao na toj biologiji i završio fakultet i danas brine o toj prirodi, kako smo mi nekada brinuli u onim gimnazijskim danima i pričali. Šta reći o našim rekama? Statistikom da se bavimo i nemamo neke preterane potrebe, bezmalo 66.000 kilometara su rečni tokovi, dužine rečnih tokova u Srbiji. Ono značajnije od te statistike su ti naši rečni tokovi koji su, nažalost, puni nekog smeća. Što se kaže u našem narodu, voda sve nosi, pa ne nosi voda sve. Kakva je situacija? Pa smeće je samo jedan od problema naših voda. Ja bih najprije istakao da su naši vodotoci zbog razno raznih potreba zaštite poljoprivrednog zemljišta, izgradnje trasa autoputeva, pruga, velikim delom kanalisani. To je jedan veliki problem jer se time uništavaju staništa i prirodna plodišta riba i drugih vodenih životinja, a istovremeno stvara se problem da kada niđu velike količine voda, one praktično nemaju svoje prirodno mesto gde će se izliti, već se izlivaju tamo gde je najniža obala, gde popuste bedemi, tako da to stvara veliki problem. Mnogi misle da ove velike vode i male vode negativno deluju na živi svet u rekama, ali to je samo delimično tačno. Znači, svi živi organizme, pa i oni koji žive u vodi, imaju tri stanja svoga okruženja. Imaju biološki minimum, optimum i maksimum. Oni su na različite načine prilagođeni opstanku u tim ekstremnim slučajevima minimuma i maksimuma i oni to normalno preživljavaju. Ovo je, recimo, maksimum naših voda, maksimum što se tiče Nišave. Međutim, vrlo brzo doći ćete juli, mesec, avgust i neke vode bit će na minimumu. Ono što mnoge iz, kažemo, i Zavoda za zaštitu prirode i ribolovci iritira, to je kada dođe letnji period i kada se na tim malim rekama, pustoj reci, toplici, odvrne voda za navodnjavanje i gotovo da taj biološki minimum bude minimum minimuma i direktno ugrožava biljni životinski svet. Ne marimo mnogo, iako imamo zakonsku regulativu koja to jasno definiše. Nažalost, to je tačno, ali treba uzeti u obzir da je recimo i Nišava i Južna Morava, toplica će biti u budućnosti, da su pod velikim uticajem formiranih akumulacija koje su za različite namene, uglavnom za potrebe vodosnabdevanja i proizvodnje električne energije. Tako da te akumulacije zadržavaju značajnu količinu vode, čime smanjuju u tim letnjim mesecima protoke i na taj način deluju donekle negativno na prirodu. A sa druge strane, činjenica je da ulazimo u jedan period koji donosi zime sa relativno malom količinom snega, jesen sa malom količinom kiša, tako da u tom zimskom i letnjem periodu jednostavno nema vode. Znači, to je donekle i prirodna pojava, pri čemu kod velikih kiša i naglog utapanja snega, čemu smo skoro bili svedoci, dolazi do velikog povećanja količine vode u vodotocima. Ona relativno brzo opadne do
juna meseca. Projuri bukvalno. Da. Ne spušta se sistematski, ono, kad su... Kad je bilo velikih snegova po metar, metar i po na planinama, pa lagano se otapa taj sneg. Lagano otapali, ali danas videli ste sneg je pao za tri dana, za jedan do dva dana se otopio i to je činjenica da je došlo do neke vrste promene. I ove vode se ne zadržavaju dugo. I ne. One dođu, prođu i to je to. E, dobro, govorimo stalno naši da Srbija posjeduje veliki hidropotencijal, govorimo o održivim izvorima energije, o tim... o toj energiji koju nam daruje priroda, reka svakako uz sunce daruje tu energiju. Međutim, i zavoj, znamo kakve probleme pravi ribolovcima na Nišavi. Znamo da je čas nizak vodostaj, čas viši, to je ono o čemu ste pričali, ali tu su i planinski potoci, reke. Imamo i Vlasinu i Staru planinu. Koliko ste vi iz Zavoda za zaštitu prirode uključeni kada, recimo, neko pravi branu, malu hidrocentralu, mali pogon? Ja stalno ponavljam jednu priču sa Vlasinom, gde sam bio šokiran kada sam video da se bukvalno rečno korito potok jedan, da se pravi jedan pravugonik, vodotok, da se bukvalno uništava sve kako bi voda što bolje i što brže stigla do neke male mini centrale. U skladu sa odredbama zakona o zaštiti prirode za izgradnju svakog objekta, nebitno šta je njegova namena, obaveza investitora je da pribavi uslove zaštite prirode od zavoda. Uslovima koje mi propisujemo pokušavamo da što više smanjimo uticaj objekata pa i malih hidroelektrana na živi svet, bilo da je reč o vodama, o šumama ili nešto što zagađuje vazduh, tako da tim našim uslovima minimiziramo taj uticaj. Sa druge pitanje je da li investitor poštuje naše uslove i da li uopšte i pribavio naše uslove, jer ima slučajeva da su izdate građevinske dozvole bez uslova Zavoda za zaštitu prirode Srbije. Da, definitivno, naročito u zoni parka prirode mora striktno da se vodi računa i da se poštuje zakonska procedura. Kad je u pitanju zaštićeno prirodno dobro, ono ima svoju čuvarsku službu, tako da oni vode računa o tome. Međutim, kad je, kao što je Vlasina u pitanju, van zaštićenog prirodnog dobra, onda su tu eventualno šumari, ribočuvari, lovočuvari, koji ponekad skrenu pažnju nama šta se i kako se dešava i onda mi zajedno sa nadležnim inspekcijskim službama izvršimo obilazak terena i evidentiramo šta se događaju i u skladu sa tim inspekcijske službe reaguju. Gospodine Brankoviću, ne marimo mnogo za... Pominjemo bujične potoke, pominjemo kanale, pominjemo te manje reke koje znaju u slučaju velike kiša da podivljaju i onda se susrećemo sa činjenicom da je došlo do izlivanja vode zato što je u tom koritu, u tom kanalu, taj kanal popunjen, da je u tom koritu bilo i šuta i đubreta i svega i svačega. To jeste, narušava neku bioravnotežu, pretpostavljam, ali više pravi probleme i poljoprivrednom zemljištu i ljudima. I recimo, evo, dovoljno je da vidimo ovu sliku i Tužna Morava i sve ovo šta je pored puta i ove plastične kese. Užas jedan, kažem, u ovom vremenskom razdoblju dok nije sve ozelenilo, upravo vidimo sve ovo. Nažalost, to jeste ogroman problem. Formiranje tih divnih deponija koje su najčešće u koritu za veliku vodu bilo koje reke, da li je reč o nekom bezimenom planinskom potoku ili je reč o Velikoj Moravi, te deponije su uglavnom smeštene, divlje deponije, pored vodotoka, tako da kad neđe velika voda, to krene zajedno. Vrlo često zna da napravi i takozvane čepove. I onda baš na mestu gde se formira takav čep koji predstavlja mešavinu plastičnog i svog drugog otpada i prirodnog otpada koji reka nosi, tu dođe do izlivanja. Ovo je katastrofa. Ovo što gledamo, to je sliv Južne Morave. Dakle, Morave govori o zagađenju. Nažalost, slika nimalo nije drugačija kad je reč i o drugim vodotokovim i rekama. Meni se čini da je posebno su ugrožene reke ovde na jugu Srbije. Pa, generalno sve reke su ugrožene. Ja ću sada samo da vam dam jedan podatak. Kada je bilo ovo otapanje snega, kada je nadolazila voda, na reci Raško je eksperimentalno postavljena mreža za zadržavanje smeća. Aha. Tamo su za, mislim, nekih 7 dana sakupili 3000 tona plastičnog otpada. 3000 tona?
to vam govori o tome koliko u ovim slučajima stvarno ima otpada. Evo, pre neki dan smo čuli gospodinu Brankoviću i priču da je gledalac zvao uznemiren, kaže Gabrovačka reka, naprasno promenila boju. Međutim, voda došla, otišla, inspekcijske službe nisu mogle da registruju te promene. Dakle, jedan nemaran odnos prema rekama i to što je bačeno dalje organsko, neorganskog porekla svakako utiče na taj biljni životinski svet. Naravno da utiče i to izuzetno negativno zato što se vrlo često u tom otpadu nalazi ambalaža koja je sadržala izuzetno opasne materije, bilo da su to u pitanju neki rastvarači, pesticidi ili drugi materijali koji znaju da stvarno dovedu i do uginuća i do trovanja. Pričali smo koliko kad govorimo o prirodi, koliko pesticidi i koliko mogu da utiču na pre svega životinski svet, na ptice, na divljače, na te životinje, ali ti pesticidi zagađuju i naše reke. Je li tako? Tako je. Koliko ja imam informacije od kolega koji se bave poljoprivrednom, kod nas je upotreba pesticida vrlo, uslovno rečeno, neograničena. Znači, poljoprivrednici vrlo često stavljaju i veće količine ili kupuju one pesticide koji kod nas nisu dozvoljeni da bi, naravno, zaštitili svoje useve, ali to izuzetno negativno deluje na živi svet u vodama, pogotovo u slučajevima kada pored reke ne postoji onaj obalni deo koji je prekriven drvenastom i žbunastom vegetacijom, koji u stvari predstavlja filter i zadržava sve opasne i otrovne materije od slivanja direktno u reku. Kada se to uništi, onda znači sve to direktno sa poljoprivrednih površina ide u otvorene vode. Da, znači nije slučajno što u jednom vodotoku ta vegetacija od onih topola preko šiblja, zove je ne znam čega se... Znači, to bi trebalo tako da zadržava ta korenov sistem, pretpostavljam. To je ono što se u hidrobiologiji zove riparijanska zona i ona u stvari predstavlja svojevrsni prirodni filter. Ono što zadržava sve što sa kopnenog dela može da dođe do reke, najveći deo, 90% zadržavaju svojim prisustvom, odnosno kad je formirana ta priobalna vegetacija, onako kako je to prirodno. Surovo zna priroda da kazni naš nemar, pre ili kasnije. Toga smo svedoci, ajde da kažem, uvek kada dođu neke vremenske neprilike. Surovo će kazniti jednog dana i sve to o čemu pričamo, o nekontrolisanoj upotrebi herbicida, pesticida. Pomenuli ste malo pre nešto je zabranjeno, kod nas i dalje se koristi. Neke vrste herbicida jesu zabranjene i dalje mogu da se kupe. Nešto što je u Evropi odavno učinjeno. Da li mi imamo neograničene, gospodine Brankoviću, resurse kad je reč o rekama? Da li smo mi bogati vodom? Generalno, nas su u školi učili da smo mi država izuzetno bogata vodama. Međutim, činjenice pokazuju da to i nije baš tako. Količine vode su smanjene zbog onog što sam malo pre govorio, znači formiranje akumulacija, zahvatanje vode za potrebe, vodosnabdevanje za industriju, sve to smanjuje količinu vode u rekama. A svaki ekosistem ima svoje osciliranje po pitanju održivosti. Znači, reke će do nekle moći da izdrže pritisak čoveka na živi svet, posle toga polako izumiru i ostaju bez života. To možemo najbolje da vidimo na primjerima kanalisanih reka. U većini naseljenih mesta reke su kanalisane. Kada dođe do smanjenja količine vode, vi jednostavno kad dođete do vode vidite da tu osim vodene vegetacije, živog sveta ima vrlo malo. Tu i tamo po neka riba, neka školjka i vrlo malo. Znači, to je ono što će se desiti ako ne budemo obratili više pažnje. Dakle, vi prirodnjaci kažete nije dobro kanalisati reku? Reka se može kanalisati, ali da se to uradi na način koji će omogućiti opstanak i migraciju vodenih životinja. Nažalost, u Nišu konkretno nije toliko vođeno računa o tome, više je vođeno računa o tome da se grad zaštiti od visokih voda. To jeste, imamo veliki kej. Sad ćemo od Medoševca malte ne do vodovoda da imamo kej. Međutim, možda u to vreme kada je
to rađeno, je bila veća količina vode. Sada kako je količina vode opala, pokazalo se da bi to trebalo još više produbiti, odnosno napraviti još jedno manje korito koje bi u toku cele godine imalo dubinu vode od barem 70-80 cm, što bi omogućilo... Otprilike kao u Leskovcu na Veternici, imamo jedno i drugo korito, to sam video tamo. Imate tri korita, stvari, imate ono minor, najmanje korito, dobro, srednje i veliko. Znači, time je i zaštićen, time su zaštićeni vodeni organizmi i istovremeno zaštićen grad. Kažem, moram da se obradim jer kad je Kej rađen tamo 90. godina, početkom 80. krajem 90. jedno vreme je bila dovoljna količina vode. Međutim, kažem, za raznorazne potrebe voda se zahvata sa izvorišta, iz vodotoka i njena količina se konstantno smanjuje, a ona se u tom slučaju, recimo, sva voda koju Niš koristi za potrebe vodosnabdevanja se izliva ispod Medoševca i tamo je, nažalost, zagađena, ali je dovoljna količina voda. O tome, to je poseban moment o čemu želimo da govorimo, ali ovo je vreme kada polako uključujemo naše gledalce, ukoliko im je interesenata, teme više nego aktuelna i zanimljiva, jer smo mnogo toga dozvolili da se desi na našim rekama, od filtera za preradu otpadnih voda do fabrike vode. Šta vi mislite o tome? Da čujemo vaše razmišljenja. Šta bi možda, po vašem mišljenju, trebalo preduzeti? Jeste, tu su stručnjaci, ljudi iz Srbije vode i Zavoda za zaštitu prirode koji treba da brinu o našim rekama. Mi ćemo sad se dotaknemo nečeg što je vrlo, vrlo važno, a to je urgentno, podhitno, upravo za osvanjeno dotoka vode, izgradnja fabrike za preradu otpadnih voda. Niš je grad koji se iz dana u dan širi, migracija stanovništva čini svoje, nije to grad od pred, recimo, 30 godina kada je brojao nešto više od 100.000 ljudi, mi danas brojimo 250.000 ljudi. Povećava se grad, a Niš još uvek nema fabriku za preradu voda. Otpadnih. Nažalost, tako je. Međutim, po informacijama koje ja imam, u toku je postupak planiranja i izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. I Niš bi u tom slučaju stvarno bio jedan od retkih gradova u Srbiji koji imaju adekvatan sistem za prečišćavanje otpadnih voda, što bi u mnogome unapredilo. U mnogome, naročito u donjem delu Nišave. Još kada bi to bila obaveza i kada bi svako mesto od Pirota preko Palanke do Niša ili ti od Vranja, Vladičinog Hana, Leskovca, Južna Morava i iza svakog mesta gde je odliv kanalizacije bila urađena fabrika, situacija bi se već za 10 godina u mnogome promenila. Neko je sa nama na direktnoj telefonskoj liniji, pa ćemo posle da završimo to. Halo, izvolite. Dobar dan, pozdrav za vas u studiju. Hvala lepo. Kolegu Brankovića, Veroljub kraj telefona. Ja bih da pitam, možda i nema direktne veze sa ono što pričate, ali malo pre je Aleksandar pomenuo uređenje Niškog Keja i korita Nišave i tada je krajem 80-ih napravljene su vrećaste brane koje nisu potrajale nešto dugo. I da li bi to bilo od koristi da se, da kažem, poveća dubina vode u koritu i sve ono što je pričao Aleksandara, tako da to stoji već 20 i kusur godina tako kako je u sadašnjem stanju nefunkcionalno. Jako bi bilo lepo, naročito tokom leta, ali i tokom zime, te vrećaste brane omogućile bi, ajde kažemo, i plivanje za Bogojavljanski krst u reci Nišavi, ali omogućilo bi, ukoliko se dozvoli, i veći nivu Nišave na nekoliko mesta u samom gradu, pa možda i kupanje, kao slučaj recimo u Vlasini. Vrećaste brane u Nišu ne rade, one koje bi trebalo podignu nivo reke. Šta vi mislite o tome? One su jedno od dobrih rešenja za povećanje količine vode u reci, međutim, u vreme migracija riba, mresnih migracija, one predstavljaju prepreku. Kako se mresne migracije dešavaju aprila i maja meseca, kad je u Nišu relativno velika količina vode, onda one bi jednostavno mogle da budu spuštene i ne bi pravile problem uzvodno-nizvodnim migracijama, a u ostalom delu godine bi u svakom slučaju doprinele poboljšanju i kvaliteta vode i brojnosti živog sveta u reci. Naravno, da rade u dogovoru sa Srbijom vodama i sa Zavodom za zaštitu prirode,
bi se to regulisalo, spuštalo, podizalo? To je lako regulisati. Nažalost, sećam se tih brana i sećam se da su nesavesni građani to više puta uništavali. Ne znam ko je održavao brane, one su nekoliko puta krpljenje, međutim na kraju se od tog projekta odustalo, verovatno zbog nedostatka novca i nemogućnosti da se to održi kako treba. Evo da se osvrnem i na potoke. Pa situacija se razlikuje od dana kada smo mi završavali gimnaziju, kada smo sa Batom Spasojević, našim profesorom, obilazili i često boravili u prirodi. Postojali su tu i potoci i tokom. Obilazili smo Gabrovačku reku. Videli da tamo i juna, i jula, i septembra ima vode. Da ne govorimo o planinskim potocima, i ja, kao i vi, provodim vreme u prirodi dosta. Danas te vode nema. Tokom leta ti su potoci prosto nestali. A nekada nije bilo tako. Šta se to promenilo u poslednjih nekoliko decenija? Tih potoka je bilo, sećam se, i po najvećim vrućinama nešto je teklo, a danas, boga mi, ništa. Pa jedan od razloga sam već naveo, a to je kaptiranje vode za potrebe vodosnabdevanja seoskih domaćinstava. Znači, svako seosko naselje ima svoju kaptažu. I još jedna... Kaptiranje, hoćete da kažete, ta voda koja izvire iz vode ili se sliva nije neograničena. Ako mi uzmemo, recimo, 20 litara u sekundi, kaptiramo, napravimo izvor i 20 sekundi za vodu za piće ili za navodnjavanje, mi smo za toliko smanjili izdašnost izvora na potoku. A vidite samo u slivu Nišave koliko ima seoskih vodovoda, sigurno preko 150 do 200. Ta voda, kad je oduzeta, pošto sela nemaju regulisane kanalizacione sisteme, završava negde drugde i ne vraća se u vodotok. A postoji još jedna teorija, a to je da pojačana seča šume, čiji smo, nažalost, svedoci, smanjuje količinu vode, odnosno smanjuje vododrživo zemljišta, čime podzemne vode padaju i time presušuju izvori. Imam jedan podatak da je na svojoj planini za poslednjih 20 godina između 30 i 40% izvora presušilo. Strašno. Tako da, kažem, jedan od razloga je i zahvatanje vode za piće i druge namene, a drugi seča šume i naravno svedoci smo i promene klimatskih uslova, znači smanjenje količina snega u toku zime i izuzetno male količine padavina u periodu jun-oktobar. Tako da sva tri faktora zajedno su dovela do velikog smanjenja količine vode u rekama. Da, to je razlog. I kaptaže, što rekao ste, i klimatske promene. Ali svakako da ovo odvođenje vode je direktno. Ako ti uzmeš 10-20 litara vode. E, pomenuli smo podzemne vode i pomenuli smo šume. Sastav zemljišta je, pretpostavljam, glavni razlog zašto imamo te podzemne vode u Novom Selu sa kojima se borimo. Eto, apsurd i kontradikcije. S jedne strane nema voda, a s druge strane te podzemne vode ubiše ove ljude, 50 domaćinstava. Vidite, podzemne vode direktno zavise od vododrživosti tla. U priobalnom delu Nišave podzemne vode se nalaze na svega nekih 3 do 4 metra. To je dubina pored Morave, u Novom Selu to je još i manje. Znači, taj vododrživi sloj je relativno plitak i kad naiđe velika voda, ona vrši pritisak na podzemne vode i one izlaze tamo gde je taj vododrživi sloj najpliči. I sad još jedno pitanje. Obično smo ponosni na činjenicu kada govorimo o povrtarstvu i razvoju poljoprivrede, pa kažemo onda u slivu Južne Morave, u tim moravskim selima, na 3, 4, 5 metra veće imamo vode koja je idealna za navodnjavanje. Ako navodnjavamo tom vodom, automatski, da li direktno utičemo na nivo Južne Morave? Ne. Ne, to je druga priča. Ne, to je druga priča. Količine vode koje se koriste za navodnjavanje na poljima Južne Morave, ne. Po meni je veći problem otvaranje šljunkara. Zato što vi otvarate veliku površinu podzemne vode, izlažete je direktno isparavanju, pogotovo u toplim letnjim danima i time direktno obarate nivo podzemnih voda. Inače, navodnjavanje za potrebe poljoprivrede nije strašno jer se ta voda vraća tu, jer tako, znači u tu istu zemlju se vraća, ona delimično koristi biljkama, delimično se vraća u podzemne vode. A otvaranje šljunkara, to je jedan veliki problem za sve nas i nebrojeno puta i naši gledalci su zvali, ukazivali na problem.
To se kao kontroliše, kao postoji zakon za sve to, bez dozvole, bez odobrenja, svih inspekcija ne može da se radi, međutim stiče se utisak da se vrlo često bez neke posebne kontrole radi, da je mnogo toga izvan zakona. Znate kako, problem eksploatacije van korita Južne Morave, dok se radi eksploatacija, to nije problem, ono traje mesec, dva, tri, šest. Međutim, kad se završi eksploatacija, trebalo bi sve to adekvatno zatvoriti. Trebalo bi, znači, popuniti prostor na kome je vršena eksploatacija, vratiti od ozgo humusni sloj ili opet dobijete njivu kao što je nekad bilo. Međutim, to se, nažalost, ne radi. Mnogi to ostavljaju kao pecališta, kao ribnjake, ali mnoge su i napuštene i bez ikakve kontrole. Dobro, s jedne strane, oko tih akumulacija dobijemo novi ekosistem. To je činjenica, čak, ajde kažemo, Bovansko jezero, kažu, promenilo i klimu u tom kraju. Dobijemo neki biljni, životinski svet, na drugoj strane gubimo. To nije ravnoteža ona koju bi priroda želela. Za kraj, situacija nije ružičasta, ali nije ni beznadežna. Kako vidite naše reke i kako vidite budućnost tog ekosistema u reci i oko reka? Znate kako, do 2016. Zavod je imao projekat monitoring vodenih ekosistema u slivu Južne Morave. Pored svih priča da je zagađenje veliko, što jeste činjenica, da su izuzetno nepovoljni uslovi u vodotocima, što je takođe činjenica. Ja sam stvarno bio presrećen da u rekama ima zadovoljavajućih količina riba, i to kako po broju vrsta, tako i po brojnosti pojedinih vrsta. Znači, taj ekosistem se još uvek na neki način održava relativno dobro. Mrest riba i drugih vodenih životinja uspeva, a dokle će, to je pitanje. Gospodine Branković, bilo mi drago da smo ujutro podelili vreme i još jednu vrlo, vrlo korisnu temu otvorili, mada mi koristimo svaku priliku da o šumama prirodama, uskoro će i Svetski dan šuma, pa će to biti posebna tema u našem programu, iskoristimo da o tome razgovaramo. Ja vam se zahvaljujem. Hvala vama na pozivu. U nastavku programa reklame, budite sa nama, pratimo sve vesti, stigle su i neke zanimljive fotografije iz Niša i okoline koje ćemo podeliti sa vama. Budite sa nama, za minut i po dva smo ponovo tu. Naši direktor u telefonskoj liniji sada Ivanka Stanisavlje iz Niškog aerodroma. Sve pod kontrolom, Ivanka, kada reč o aerodromu. Dobar dan najpre. Dobar dan. Pre svega veliki pozdrav za sve gledalce televizije Zona Plus i naravno za sve vas zaposlene na televiziji Zona Plus. Da, stanje je apsolutno redovno. Evo upravo dobijam informacije iz operativnog centra. Stanje je apsolutno redovno što se tiče vremenskih uslova, naravno. A danas će se vršiti redovan putnički avio saobraćaj kako i najavljenom zimskom redu letenja, koji obuhvata sledeće destinacije. Prvi let je na relaciji Menningen-Niš-Menningen, sletanje aviona iz Menningena predviđeno je 11:10, a poletanje iz Niša ka Menningenu tačno 11:40. Sledeća destinacija koja je danas u opticaju je Eindhoven, sletanje aviona iz Eindhovena predviđeno je za 12:35, a poletanje iz Niša tačno nakon opsluge od 30 minuta u 13:05. Svakako, evo, u pozadini se čuje razglas, na Niškom aerodromu je živa atmosfera, jako puno putnika, pripremaju se naravno za gate, čekiranje i sve ostale procedure. Svakako, meni je kao radniku Niškog aerodroma zaista i kompliment i epitet i naravno imponuje mi da je takva atmosfera na našem aerodromu. A pored toga, ja bih da iskoristim priliku i da napomenem još jednom da zimski red letenja je na snazi do 25. marta. Od 25. marta na našem aerodromu će se primenjivati letnji red letenja. Šta to praktično naravno znači? To znači da ima izvesnih odstupanja u odnosu na zimski. Odstupanja se pre svega odnose na dane u nedelji kojima se vrši redovan putnički avio saobraćaj kao određenim destinacijama. Takođe ima izvesnih odstupanja vezano za samu satnicu sletanja i poletanja i odstupanja se pre svega odnose o pojačanom broju letova ka Cirihu. Zapravo u odnosu na zimski red letenja, u letnjem redu letenja će se ka Cirihu leteti 3 puta nedeljno, ka Bazelu takođe 3 puta nedeljno umesto dosadašnjih 2 puta, a sa letnjim redom letenja, nažalost, više nema letova ka Eindhovenu. Svakako, mi kao alternativno rešenje za letove ka Eindhovenu preporučujemo
letove ka Dizeldorfu, jer aerodrom veze je na svega 60 km od Eindhovena, tako da eto, dobre alternative za sve naše putnike koji su navikli da lete na toj destinaciji. Sjajno, Ivanka. Hvala puno, pa se čujemo narednih dana i najavit ćemo i neke, ajde kažemo, novine, još nekih novina, ali najavit ćemo i ono uobičajeno. Samo za kraj, šta je ono što preporučujete kada je reč o cenama karte? Da, svakako, obe niskotarifne aviokompanije koje vrše redovan putnički aviosaobraćaj na našem aerodromu u zimskom periodu provode akcije niskih cena, ali da ne sprovode samo u zimskom periodu, dokaz jeste, recimo, da i u letnjem periodu ima mogućnosti kupovine karata po izuzetno povoljnim cenama. S Izerom je moguće leteti po ceni već od 1199 dinara, a sa Ryanairom već po ceni od 9,99 evra. Evo konkretno, pošto smo danas govorili o Memmingenu, 12. juna je moguće iz Niša leteti ka Memmingenu po ceni od 2999 dinara. Složit ćete se, obzirom da je tada letnja sezona baš u jeku, da je ova cena izuzetno povoljna. Tako da ja koristim priliku da sve naše putnike i potencijalne putnike pozovem da blagovremeno kupe svoju kartu kako bi na taj način obezbedili jeftin let iz Niša. Hvala Ivanka, sve najbolje. Pozdrav za vas. A sledeća priča u našem programu je mesec borbe protiv raka. U Srbiji 2/3 malignih bolesti otkrije se, nažalost, u završenoj fazi. Screening, rani pregled, rano otkrivanje jeste prioritetni zadatak. Mart je mesec borbe protiv raka i u martu se organizuju akcije, edukativne predavanja, screeningzi, razgovor sa studentima, sa narodom, sa ljudima i u Institutu za javno zdravlje i Domu zdravlja i nekoliko udruženja studenta medicine najavljuju preventivne aktivnosti, programe screeninga kako bi, jel da, Srbija bila zemlja sa manje umrlih i obolelih od raka, ali pre svega zadatak rano otkrivanje i lečenje. U Nišu je 2771 osoba obolela od raka. Svaki četvrt je uzrok smrtnosti od posledica ove bolesti. Stručnjaci upozoravaju da će se taj broj iz godine u godinu povećavati. U Srbiji godišnje od raka oboli 36.000 ljudi, a više od polovine izgubi bitku sa tom opakom bolesti. U našoj zemlji ne postoji dovoljno razvijena svest o rizik faktorima, odnosno o nekim životnim stilovima koji loše utiču i dovode ka, su rizik faktor za rak. Na prvom mestu to je pušenje duvana, zatim velika količina alkohola, nepravilna ishrana i fizička neaktivnost. Dom zdravlja uključen je u realizaciju screening programa za rano otkrivanje raka materice, dojke i debelog creva. Kažu da je mamografski pregled dojke najpouzdaniji u ranom otkrivanju bolesti. Bezbolan je, besplatan je, vrlo konforan, pouzdan. Čak 97% promjena ukoliko postoji u dojci vide se na mamografskom pregledu. Znači, i to je jedan vremenski period od 2 godine kada je u stvari konforan, kada i treba žena da uradi ovaj pregled. U akciju obeležavanja meseca borbe protiv raka uključili su se i studenti sa medicinskog fakulteta. Oni su organizovali akciju prikupljanja kose za izradu perika za žene obolele od raka. Možemo da pružimo pomoć i podršku ženama koje su već obolele i da je njima to zaista neophodno. I upravo zbog toga smo organizovali ovakvu jednu akciju u saradnji sa frizerskim salonom Stijel koji se nalazi u Knjaževačkoj ulici broj 6 u Durlanu. Lekari kažu da se zdravim životnim stilom i ranom dijagnostikom rak ipak može pobediti, a da je prevencija i izbjegavanje faktora rizika najbolji način za to. Čuli ste kad vas pozovu iz Doma zdravlja na screening, bilo da je reč o screeningu debelog creva ili screeningu glića materice, nikako to ne odbijamo. Postoji preporuke o zdravlju, imamo i specijalizovanu emisiju, ali mi svakog dana o tome pričamo. E, pre nego što najavimo sportske priče, naravno najavit ćemo ribolovačku priču, Eagle Eye, sve za ribolov na trošarini, pa ovo je vreme ribolovaca. Kažu kad pada kiša i kad je ovako vreme, riba radi dobro, nisam baš siguran da ovakvoj nišavi može da radi, ali stišaće se ta voda, ko što malo pre priča smo, projurit će za dan dva, pa ćemo ponovo u ribolov. Evo priče. O
Ovih dana svedoci ste jednog događaja koji se desi u Jagodini. Bruji, štampa i žuta i bela i svakojake i televizije o prvom meču Ražnjatovića, mlađenog Ražnjatovića, Mihajla, je li tako beše? Veljka Ražnjatovića. Prvi profi meč protiv Bugarina, bruje svi mediji, a mi imamo našeg Novaka Radulovića koji je već uknjižio mnogo, mnogo pobjeda i u profesionalnim mečevima i koji je, verovali ili ne, dobio od najmoćnije federacije VBO poziv da nastupa u toj, jel da, ligi, u toj federaciji i da prestižu i svetsku i da se bori za onaj zlatni pojas. Novak Radulović, naš gost, vratio se iz Beča sa još jednog profi meča, bokserskog, tako, jel tako? Tako je. Ali da prokomentarišemo čitavu ovu situaciju, Veljku neka je svaka sreća, ali to je tako kad su ti otac i majka, jel da, poznati? Tako je. Tako je, kako je. Prvi meč pa odmah u svim medijima, štampa, jest. Bruji to. Ceo Balkan bruji, a i šire, verovatno. Video sam meč, gledao sam insert. Nisam imao prilike da gledam, nisam bio kući, ali gledao sam taj insert. Dobro, pobedio je kako početak, pobedio je, za početak, da, pobedio je Bugarina. Za početak i njemu odlično. Prvi meč, prva pobjeda. Put, ali težak je put, Novače, da se dođe u fazu i u situaciju, u rangu u kojem se ti nalaziš, a taj put iziskuje mnogo truda, rada, neki je sa srećom, razume se. Tako mada je. Ono mi u Nišu, nama bude malo krivo kada je, šta ti znači kad je od poznatih, a mi imamo naše, a ne vrti se toliko u tim srpskim medijima, pa ti bude malo krivo. Šta znači zapravo VBO federacija? Ajmo to da čujemo. Pa ništa ovako, prvo da kažem, za ovaj meč sam pobedio protivnika iz Albanije. Prekidom. Imam već dosta pobjeda u profesionalnoj karijeri, već preko par godina radim profi mečeve. I juče je stigao poziv iz VBO federacije da radim za VBO svetsku titulu. VBO i VBC to su dve najjače federacije u svetu boksa, gde su nastupali dobri borci kao što su Kličko, Povetkin, Mayweather i ostalo. Samo ću ja raditi VBO za mlade do 22 godine. To je velika odskočna daska za mene i jedan od, mislim, jedan najjači meč do sada koji će da me očekuje. Kada bi mogo da se desi taj meč, Novače? Pa taj meč je aprila, sredinom aprila, ali vidjet ću da ću da prihvatim, ali trebalo bi da hoću. Dobro, to iziskuje, da kažemo, poseban režim treninga, budući da si i u pristojnom kickboksu i u boksu. Da li to znači sada tvoj apsolutni prelazak na profi boks? Pa nije, ali za sada već ide apsolutni prelazak više. Tebe više vuče boks od kickboksa? Pa pogledaj to. Mada si u kickboksu ono. Iskreno vam kažem, sad me manje vuče kickboks. Ja sam sve živo osvojio i nemam više tu volju da osvojam. Ovamo izazovi predstavio. Ovamo su novi izazovi, volim nove izazove, volim da osvojam nove mečeve, da pobeđujem. Evo, već je stigao taj poziv. Veliki je uspeh to za mene i za moj tim. Sa 22 godine da dobijem poziv za VBO titulu. To je odskočna daska za dalji rang i da pobedim još veći uspeh, ali i da izgubim, jer je teško pobediti u inostranstvo. Ali tu su borci, ali Novače, tu su borci prekaljeni, je li tako? Da, on je inače bez poraza, tako da idemo. Verovatno ću da prihvatim taj meč, ne mogu ništa da izgubim. Spreman sam, spremat ću se narednih dana. E bi to išlo četiri runde po koliko? Ide 10 rundi po 3 minuta. 10 rundi po 3 minuta? Po 3 minuta. Pa jesmo li fizički spremni za tako? 10 rundi po 3 minuta? 10 rundi po 3 minuta. Sa 22 godine ulaziš u tu priču? Da. Pa je li ima malo frke? Je li ima malo frke, Novače? Radio sam do sada 6 rundi, ali ovo je najveći izazov do sada za mene. 10 rundi po 3 minuta. Tu nema kraja. Radio sam i 5 i 6 rundi. Mnogo je bilo naporno, a sad 10, još samo boks. I tu je kondicija i izdržljivost presudna. I kakva je situacija? Si gledao svog potencijalnog protivnika? Pa gledao sam. Protivnik je bez poraza, iskusan. On je izazivač, radi u svom gradu. Pa ništa, spremat ću se maksimalno. Neću da idem jako od prve runde. Dozirat ćemo prvih, u dogovoru sa trenerom, prvih par rundi ćemo dozirati da se bolje zagrejemo. Da ne krenemo od prve na poene i da ga već rušimo. Jer treba izdržati 10 runde. Vratno ću negdje oko 6-7 runde da pojačam malo. Misliš da ćeš imati snage? Pa mislim, nadam se, mislim da ću biti spreman. Već sam sad spreman. Možda sad trenutno za 6-7 rundi. Ali za mjesec dana ću biti spreman
za 12. Kraš, šta ti je mladost, optimizam, volja, sve to ima. Dobro, da se osvrnemo na Beče, pomenemo Nikolu Bogdanovića, je li tako, tvojeg drugara, koji je osvojio, ono, takođe, pobedu, napravio pobedu. Da, Nikola Bogdanović radio je prvi profesionalni meč, pobedio je i sada dalje planovi, čeka dalje planove. Dobro, očekivali smo i njega, ali dobit će prilike. Nije mogo da dođe, da. Nekom drugom. Dakle, Novače, sledi nam trening, veliki posao. Da, i posle ovog da kažem, naravno ako prihvatim ovo, što ne bi prihvatio, je li tako? Pa, svaka čast ako prihvatiš. Nema šta, da prihvataš, recimo. Nema izbjegavanja, idemo na sve, šta god. Ovo je veliki uspeh, veliki. Ovo je san, kao što je olimpijada. Je stvarno VBO, VBC... Tako je Kličko, boksovu. Kličko, Povetkin, Mayweather. Povetkin, šta ima preko toga. Dobro, a kak su šanse da, recimo, pobediš u tom meču? Da li bi ti mogao da budeš nekom izazivač i da mi u Nišu napravimo tokom leta, recimo, na Keju ili negde profi meč, isto 10 rundi? To bi bio praznik boksa u Nišu. Praznik, da. Kako bi to bilo dobro? Bilo bi, nadam se da će... To može tako da se desi nekako? Pa može se desi, ili ovi ili sledeće tamo. Još sam mlad, 22 godine, sve je moguće, vredno radim, vredno treniram, pravim uspehe, to se čuje. Imaš samopouzdanje dovoljno. Samopouzdanje mi je dobro, jer iz pobede u pobedu sve sam više motivisan i za pobede, kao i što radim. I evo, prihvatit ću ipak 99% ovaj meč, idemo u novu pobedu. Dobro. A posle toga me očekuje 26. I još posle toga ima nešto. Mogu opet da najavim to. 26. decembra, ne decembra, 26. aprila me očekuje Megdan. Ljubitelji sporta, kickboksa su čuli za to. Megdan Fighting u Novom Sadu što se održava. Radit ću glavnu meč večeri za pojas, za kralja Megdana. Meč večeri radiš. Meč večeri. U sedmom Novog Sada. Megdan, pa to je od Đorđe Balaševića, sin Orene, kako da ne znamo. Ima i himna Megdana. Tako je. Radit ću glavni meč večeri za pojas Megdana, za kralja Megdana, sa borcem koji je već pobeđivao 2-3 meča na Megdanu. Izazvali me pre mesec i po dva, prihvatio sam taj poziv. Meč večeri radiš. Meč večeri radimo glavni. Biće prenos, biće na kladionici, klađenje. Znači, veliki uspeh, još jedan. Gledat ću da te ispratim, u Spensu. Hala Spens. Hala Spens, prošle godine je bilo nekoliko hiljada ljudi, jedna luda atmosfera. Evo, kad je reč, 26. april. April. Bože, zdravlje da odemo zajedno na taj boks meč. Jedan od prestižnih turnira. Aj, kajmo. To ti je ona priča. I njemu je malo tata pomogao oko organizacije. Jeste, ono, ali mi imamo... Ali podigo je taj Megdan. Podigo je na viši nivo... Na Balkanu je jedan od najjačih, jači je recimo od FFC-a. FFC isto čuli. Ali idemo polako, postepeno. Postepeno. Novače, vremeno kao samo što nije isteklo. Hvala ti puno, tu smo da se pratimo, da se podržavamo. Svaku tvoju pobedu da proslavimo, da napraviš uspeh u prvom meču u VBO federaciji, pa da izazoveš i ti nekog ovde u Niš i da 26. se vidimo, Bože zdravlje. Ali do 26. ima još puno, puno vremena. Vidimo se, zdravlje od Boga. Vidimo se, tako je. Danas isto kišovito i oblačno, dragi prijatelji, pa po ovoj vremenskoj prognozi iz sata u sat vrlo brzo mogla bi da padne kiša iznenadna. Kaže se kiša, pljuskovi, grmljavina, ali dobar deo dana bit će onako oblačno sa sunčanim intervalima, pa nas popodne očekuje još jedan talas pljuskova i tako. I tako i ovog jutra sa nama Altina Meka i Fina, naš partner od kad postojimo, jel tako, sinonim za najbolji kvalitet ubrusa, salveta, papira, toalet papira, svega i naša niška priča. Eto tako, sutra ne bi trebalo bude kiše, maksimalna dnevna temperatura 14 stepeni, gledamo večeras dobar fudbal, a ono što se kaže vrh, Bešiktaš, Bayern i Barcelona, Chelsea, derbi ove osmine finala Lige šampiona i taman znaćemo u petak ko se s kim sudara. Prijetan dan ili ti prijetno veče. Uzdravlje.